Jao. Martina. Svaka ti čast. Hvala. Evo da krenemo. Ja ću se još malo sabrati pa ću možda imati nešto više za reći. Ovo je jedan od onih momenata kad se ja i Martina redovno pogledamo odmah na prvi ton i odmah vidim njene zasuzene oči i onda to ide lančana reakcija. U svom svijetu ili ne, od mene imaš ogromno da. Martina? Ne znam da li sam ikad s većim veseljem izgovorila da. Mislim da ti je jasno kud ovo ide, jel da? Kud? Pa 4 da.